Pomaže Bog i ćao, dragi prvaci. Danas ćemo na moju veliku radost pričati o nečemu što ćemo u narednih 8 razreda u osnovnoj školi često slušati, nešto o čemu ćemo često pričati. Upoznaćemo se danas sa jednim pojmom koji će nas pratiti, nadam se, kroz čitav život. Ne samo dok budemo u osnovnoj školi, nego i mnogo, mnogo dalje. Pa mislim i do kraja našeg života, dokle god budemo boravili ovde na zemlji. Danas ćemo se upoznati sa pojmom liturgija. Objasniću vam, to jest pokušaću da vam objasnim, i upoznat ćemo se sa time šta je to zapravo liturgija i zašto je ona za nas toliko važna i zašto je značajna. Možda i najvažnija, kažem možda, zato da prvo se upoznamo, ali sigurno nešto najvažnije u našem životu. Liturgija. Podsjetit ću vas, drugari, da smo od početka školske godine pričali o tome da nas je Bog stvorio iz ljubavi, da nas je Bog stvorio da budemo u zajednici sa prirodom, da budemo u zajednici jedni sa drugima. Naravno, prva zajednica u koju stupimo odmah po rođenju jeste naša porodica. Onda upišemo, to jest krenemo u neki vrtić ili u školu, pa je opet tu neka nova zajednica, možda kad odemo u neki sport ili neku muzičku školu ili ako se bavimo nečim drugim, opet neke nove zajednice, drugari u mestu u kom živimo, u kraju u kom se nalazimo, jeste opet neka nova zajednica. Dakle, Bog nas je stvorio da živimo jedni sa drugima, da se oslanjamo jedni na druge ili, kako mi to kažemo, da živimo u zajednici ljubavi. Međutim, Bog na prvom mestu stvara čoveka i ceo ovaj svet da bismo živeli i u zajednici sa njim. To smo, naravno, već naučili, ali, kao što rekoh, nije loše da uvek to ponovimo. Dakle, zajednica svih nas, zajednica sa prirodom, nam je vrlo jasno kako funkcioniše. Jasno nam je da zajednica naša porodična funkcioniše vrlo lagano, u porodici, u kući, u stanu, gde god da živimo, u školi, u našoj učionici, u odeljenju, u kom ste, sa drugarima gde god bili, da li, kao što rekoh, na sportu ili ako se bavite muzikom, baletom, glumom ili čime god već, jasno je kako funkcioniše. Međutim, zajednica sa Bogom, s obzirom da je On za nas nevidljiv, a On je svuda, pa ga je bilo i pre nas i bit će ga posle nas, kako sad ostvariti zajednicu sa tim divnim, nevidljivim, tajanstvenim Bogom? Naučili smo ko je Hristos, naučili smo da je On došao u ovaj svet zbog nas, da je On Bog. E, taj isti, drugari, Hristos nam je dao jednu zapovest, slobodno smijem da kažem zapovest, iako On u čitavom svom boravku ovde na zemlji nije zapovedao, nego onako divno iz ljubavi davao preporuke, taj divni Bog Hristos je dao jednu zapovest. Rekao, ovo vam zapovedam. Rekao je svojim učenicima koji su to nama preneli. Rekao je, jednog dana kada mene više ne bude, okupljajte se u moje ime i kada god budete bili okupljeni u moje ime, sabrani, ja ću biti sa vama. Vi u meni, ja u vama. Detaljnije ćemo malo šta je On to još rekao svojim učenicima na nekim narednim časovima, ali da znamo da ideja uopšte o mogućnosti da živimo u zajednici sa Bogom jeste potekla od Hrista, od samog Boga koji je to eto ostavio svojim učenicima, a onda su to oni preneli svojim učenicima. Eto, to je došlo do danas, do nas i mi pokušavamo da se toga pridržavamo. Dakle, sam Hristos, sam Bog je rekao okupljajte se u moje ime i kada god budete bili okupljeni u moje ime, ja ću biti sa vama. Dakle, u stvari, objasnio je, drugari, kako je moguće zaista živeti u zajednici ljubavi, slobodne ljubavi sa njim. Kako je moguće živeti u ljubavi sa Bogom. Živeti u ljubavi sa bakom i dekom, sa tetkom, sa strinom, sa mamom, tatom, sa prijateljima. Vrlo je jasno kako, ali eto, Hristos nam je naučio i dao nam je pouku kako da živimo u zajednici sa njim. To okupljanje, kako mi volili da kažemo, kako jeste naslov današnje lekcije, liturgija, okupljanje Božije porodice. Dakle, svaki put, drugari, kada se okupimo u Hristovo ime, to je okupljanje Božije porodice. Okupljanje, kao što je to okupljanje za ručkom u vašim domovima, kao što je to okupljanje možda za ručkom ili užinom u školi, kao što je to okupljanje nekom zajedničkom
sportu kojim se bavite sa drugarima, tako se mi i u liturgiji ili na liturgiji okupljamo sa Bogom i postajemo članovi njegove divne porodice, a njegova porodica smo drugari svi mi. Dakle, jasno vam je da se liturgija služi i da u liturgiji učestvujemo u crkvi. Naravno, gde ta mogućnost postoji. Nekada davno liturgije se nisu služile u crkvama jer ih nije ni postojalo. Okupljali su se ljudi gde su mogli, gde su se snalazili. Apostoli su, na primer, prve liturgije i prva okupljanja u Hristovo ime obavljali u nekim tajnim sobama, prostorijama, nekad je to bilo ispod zemlje, u nekom podrumu, nekad čak i u šumi, nekad u nekoj pećini. Dakle, možda taj sam objekat drugari nije tako važan, ali je bitno zbog čega su se okupljali. Okupljali su se iz ljubavi prema Bogu, okupljali su se zato što su želeli da ispune ono što im je Hristos ostavio, to je što nam je ostavio, a to je da se priključimo, to je da odgovorimo na tu njegovu ljubav i da svi zajedno, eto, mi u ljubavi, zajedno sa njim u ljubavi. Predivno. I danas se to, drugari, odvija, to jest događa se u crkvi. Danas zaista imamo mogućnost da posećujemo predivne crkve kojih, eto, imamo ne samo ovde u Beogradu, gde se mi sada trenutno nalazimo, i ovaj veličanstveni hram Svetog Save, već po celoj Srbiji, po celom svetu, gde god se nalazili pravoslavne crkve i hramovi, možemo da se okupimo u Hristovo ime. Ja ću reći jednu sad vrlo važnu rečenicu, koju vas molim da zapamtite. Ako imate mogućnosti, zapišite je. Dakle, crkve se grade, prave se, da bi se u njima služila liturgija. To jest, da bi se u crkvama okupila Božija porodica. Da bi svi zajedno učestvovali u toj divnoj Božjoj ljubavi iz koje smo u stvari svi i nastali. Liturgija, sam naziv, možda vam zvuči malo čudan, neko će reći pa šta sad to znači. Sama reč liturgija i sam pojam liturgija je u stvari ono sve što sam već i rekao. Liturgija je neko naše zajedničko delovanje, naša zajednička služba ili služenje, zajedničko sabiranje ili okupljanje. To je, drugari, liturgija. Mnogo je lakše da kažemo liturgija nego sve ovo što sam rekao i objasnio šta taj pojam i ta reč znači. Ono što je vrlo važno jeste da jedino u liturgiji, drugari, je Hristos tu. Hristos je naravno svuda oko nas, ali Hristos je rekao da će zaista svaki put kad se okupimo u njegovo ime i kada na liturgiji nešto divno radimo, o tome ćemo pričati na narednim časovima, on je tu. Interesantno je da je svaki put kada su njegovi učenici ispunjavali te njegove reči, u početku Hristos zaista bio prisutan. Oni bi se okupili u Hristovo ime, zahvalili se Bogu na svemu, zahvalili su se zato što postoje, zahvalili su se na svemu onome što nam Bog daruje, Hristos bi se pojavljivao. To ćemo takođe pričati malo detaljnije. Dakle, liturgija je okupljanje Božije porodice. Gde ćete, drugari, divnije nego da mi u liturgiji u stvari postajemo deo Božije porodice. Razlika ljubavi naše jedni prema drugima, naše ljubavi prema prirodi i ljubavi naše prema Bogu je samo u tome, samo, moram malo da se nasmijem, samo zato što kada učestvujemo, drugari, u ljubavi sa Bogom, kada učestvujemo u toj njegovoj porodici, to nije samo za ovde, na ovoj zemlji gde boravimo, već je to, drugari, za uvek. I to je razlika ljubavi, na primer, mene prema nekoj cvetu. Cvet će, drugari, uvenuti, je li tako? Neko drvo takođe će uvenuti. Bilo šta što je ovo zemaljsko, ono što je ovde na zemlji, propada, to jest prolazi, međutim, Bog nikada ne prolazi, Bog nikada, drugari, ne propada. I ako smo mi u zajednici sa njim, to se neće desiti ni sa nama. Tako da jednoga dana ćemo opet svi zajedno biti u toj divnoj božanskoj porodici, okupljajući se, naravno, u liturgiji. Biće tu i naše bake i deke koje su živjeli pre nas i mnogi oni koji će doći posle nas. Dakle, ponovo svi zajedno. Zato nas je, drugari, Bog i stvorio. Ovo je malo možda sve sada onako čudnovato. Međutim, za današnji čas domaći zadatak jeste da zapamtite šta je liturgija. Ja se nadam da ćemo uskoro imati mogućnosti da na liturgije idemo zajedno, da u liturgijama zajedno učestvujemo i da svi zajedno, eto, i nastavnici i drugari iz odeljenja i vaša porodica postanemo deo te divne Božije porodice. I nadam se da ćemo to uskoro moći da ostvarimo, a dok se to ne dogodi, dovoljno da zapamtite šta je to liturgija. Liturgija
jeste Božija porodica okupljena u ljubavi oko onoga koji je naš izvor, drugari. Svi smo potekli od Boga. Naravno, možemo reći, mene su na ovaj svet, zahvaljujući, pojavio sam se u ovom svetu zahvaljujući mojim roditeljima, ali prvi roditelji jesu tu zahvaljujući Bogu. Tako da, u stvari, i Bog jeste naš izvor svih nas i onda je, naravno, normalno, nekako i logično da svi budemo deo i zajedno sa našim izvorom, to je sa Bogom. Pozdravljam vas, liturgija, zapamtite, a verujte da ćemo toliko puta čuti tu reč, ne zato što nemamo o čemu drugo da razgovaramo, nego zato što to život, drugari, živi život, pravi život i pravo učestvovanje u zajednici sa našim stvoriteljom. Pozdravljam vas i jedva čekam da se vidimo sledeći čas. Ćao, drugari.